Se često dešava da gore kontejneri ovde? Da, zato što ljudi lože. Da, to nije ništa neobično. Pa smeta nekad im, da se baš zapale? Da, smeta, kome ne bi smetalo. Da li se desi da se kontejner zapali od ove godine? Pa ne znam, stvarno nisam primetila. Slabo ja izlazim ovako napolje, tako da ne znam stvarno. Smrdi, jel prolazili ste pa? Da. Pređem ulicu, pobiđem. Viđao sam po gradu, ali ovde nije, u ovoj ulici nije. A kod vas ste vi? Pa tu smo mi isto, učili. Ovde živimo zajedno, ja imam. Ne, ali ne gore kontejnere? Pa nema, nema problema za sve. Nije bilo. A šta savjetujete građani? Ima onih koji bacaju u kontejnere? Sad u zimskom periodu mora se voditi računa radi loženja, radi pepela ili to, inače ništa bi... To je jedini problem gde može da se desi do zapaljivanja ovoga kontejnera. A kako se vi grejete? Na čvrsto gorivo. A kako vi onda sprečite to da se ne pali? Kako regulišete to? Pa regulišim, jer imam jednu kantu plastiču gde bacam ovaj otpad ovaj, a druga kanta je metalna, stare metalne kante. I u njih sipam, tako rešavam problem taj. Samo pepeo treba razvajati, to pali, šta ima druga pali? A kako razvojite? Pa uzme lepo kantu i pepeo kad vadi iz peće sipa i gotovo, to je to. A ne staviti na karton, normalno će zapaliti. I onda sačekate malo da se ohlade? Pa imate jednu peć, ovaj jednu kantu, možda stane 100 kilograma pepela i sipate i ovi kad dođe ljudi iznesu prosku i rešen problem. Ovako je najgore. Da se razdvaja otpad od pepela. Mislim, to je rešena stvar. I onda ljudi iznose kao redovno iznose, kad iznose oni to izbacuju zajedno, ali nema problema jer je hladno. Nema žara, nema... Ja to godinama, ja se grijem na čvrsto gorivo, nikad nije bilo problema, kažem, imam jednu, imam za pepeo, a jednu kartu za đubri, to je rešenje, nikako to nije pamet neka posebna. Nadležni iz javno-komunalnog preduzeća Vidrak već godinama beleže povećan broj slučajeva paljenja vatre u kontejnerima sa početkom grejne sezone. Ta vrsta otpada, nedovoljno ohlađeni pepeo, često je uzrok paljenja vatre i u vozilima za odvoz smeća, što dovodi do ugrožavanja bezbednosti zaposlenih zaduženih za ovu vrstu komunalne usluge. Kvarovi na vozilima i šteta izazvana zapaljenom vatrom u kontejnerima dodatno povećavaju troškove javno-komunalnog preduzeća u zimskom periodu. Što se tiče tog otpada, mi nemamo neko rešenje trenutno na koji način bi mi taj pepeo odlagali. Nekada su bile posebne posade za odlaganje pepela, mi ih ove godine nemamo iz razloga što nismo imali finansijskih sredstava da obezbedimo na pojedinim punktovima u gradu da to postavimo, ali da kažemo na neki način ćemo apelovati na građane da oni barem ohlade taj pepeo, ostave pored kontejnera, jer naše službe su redovno na terenu, oni svaki dan imaju kamion na raspolaganju koji, da kažemo, to što se nalazi van kontejnera, kupe oko kontejnera i naravno odvoze na gradsku deponiju, tako da možda predstavlja estetski problem, ali na neki način sve dok ne budemo posebno odvojili sredstva za sledeću sezonu da napravimo te posude gde će se odlagati taj pepeo, imaćemo problem. A sa druge strane, i kada postoje te posude, opet ljudi nisu naviknuti da pepeo bacaju tamo gde mu je mesto i, kažem, ne bi to ni bio neki veliki problem da to nije zapaljivo i da ne predstavlja, da kažem, na neki način jedan kontejner košta oko 40.000 dinara, taj zapremine 1 metar kubni, 1,1, tako da mi imamo i sa te strane troškove. Dešava se da se i kada krenu novogodišnji praznici i tako dalje, petarde ili recimo neki drugi zapaljevi cigarete ubacaju u te kontejnere, pa onda u dodiru sa papirom naravno dođe do eksplozije, pa nam se i to dešavalo. Znači, veoma je velika odgovornost na građanima, odnosno na svesti građana da oni malo povedu računa, također i na oni kontejneri koji su namenjeni samo za papir ili za neki drugi ambalažni otpad, još veći rizik predstavljaju papa plastika kada se zapalno raskroz izgori, tako da nam se to dešavalo. Ovi kontejneri koji su metalni, cinkovani, oni, da kažemo, na neki način samo izgore, pa
pa ne predstavlja veći problem, a što se tiče ovih plastičnih kontejnera, one skroz izgore. Znači, samo da kažem, ako mogu da uputim neki apel na građane, da oni ipak ohlade taj pepeo pre nego što ga odlaže u kontejner. Nakon otvaranja regionalnog reciklažnog centra, koje je u planu do 2020. godine, odlaganje ove vrste otpada u kontejnere bit će strogo zabranjeno, zbog mešanja sa ostalim vrstama otpadaga pogodnih za reciklažu. U javnom komunalnom preduzeću Vidrak najavili su postavljanje adekvatnih posuda za odlaganje pepela kako bi se ovaj vid smeća odvojio od drugih vrsta otpada koji podležu primarnoj selekciji i idu u dalji proces reciklaže. Za 2018. godinu planirano je da se izgradi pristupna saobraćajnica regionalnom reciklažnom centru, a nakon toga da u 2019. godini bude puštena u rad prva ćelija.